U duhu Dečije nedelje pred školcima predškolske ustanove Slava Ković u Bogatiću promovisani su sport i aktivnosti u prirodi. Pod budnim okom vaspitačica, deca su pomno pratila instrukcije profesora fizičke kulture iz Mačvanske srednje škole Svetislava Kovića, koji ih je na javnom času upoznao sa osnovama sporta. Da je bolje vreme provoditi u društvu, igri i u prirodi umesto pred kompjuterom ili sa telefonom u ruci, složili su se svi mališani. Ja sam profesor Svetislav Ković iz Bogatića, inače i držim školu sporta za decu uzrasta od 3-4 godine do nekih 10 godina. Cilj današnje posete je, pozvali su me predstavnici iz vrtića, da napravimo jedan javni praktično čas vezano za sportske aktivnosti. Naravno, ja sam se rado odazvao tom pozivu, inače poenta cele te priče što današnja deca jako puno vremena provode na internetu, dosta su, da kažem, pored televizora, jako malo su fizički aktivna, a ono što mogu da kažem, s obzirom da već 17 godina radim u prosveti sa velikim brojem dece, sam već, da kažem, radio bukvalno od uzrasta 3-4 godine do nekih 18 godina, izuzetno je važno u što mlađem tom, da kažem, dečjem dobu, što pre početi sa fizičkim tim aktivnostima, uključivati decu u sportove iz jednog prostog razloga. To su sad generacije koje su totalno drugačije od naših generacija, gde deca mnogo malo vremena provode
napolju, nema više toliko ni druženja, nema toliko više ni dece gde oni mogu zajedno da se igraju. Jednostavno, zapazio sam kroz školu sporta da deca bukvalno ne znaju ni da se igraju. E sad, danas također sam mogao da primetim, iako to već znam, da jako puno dece motorički su jako, da kažem, tanka po tom pitanju, i apel je moj da jednostavno roditelji uključe decu u sportove da bi deca mogla da se pravilno razvijaju. Motorika, koordinacija, to je ono što sad njima najviše trebamo u uzrastu, tako da poenta cele priče je razvijati im tu motoriku, koordinaciju. Zašto? Problem je kasnije kad dođu i prvi razred osnovne škole, pažnja im je izuzetno, da kažem, kratka i imaju problem i u samoj školi što se tiče same koncentracije, ne mogu dugo da prate nastavu i dolazi do raznih i drugih problema. Da ne pričamo već o tom njihovom posturalnom statusu, gde se to već od malih nogu, ako se to naruši, to je onda jako veliki kasnije problem, bukvalno začarani krug gde roditelji upadaju, da kažem, u tu neki, taj neki problem gde jednostavno onda decu moraju da vode na određene vežbe, da deca rade, krivi se dosta kičma, bukvalno to kreće od nogu, od ravnih tabana koje se prenose na kolena, kasnije dolazi do deformiteta kičme i ako se to na vreme ne ustanovi i ne leči, to kasnije može da se razvije u veoma ozbiljne probleme. Tako da poenta cele priče je da deca, znači, ostave što više taj telefon, tablete, da deca izlaze što više napolje, da se druže sa svojim vršnjacima, da se uključe u sportove i nadam se da to u narednom periodu će se to menjati i popraviti. Očekujemo, radi se jedan pilot projekat u Srbiji, negde oko 30 srednjih škola i oko 70-ak osnovnih škola, gde planira se, ako sad to prođe na nivou cele Srbije, da će to da zaživi. Bukvalno, šta se radi konkretno? Uvešće se svaki dan da deca od osnovci da imaju svaki dan fizičko, a srednjoškolci će imati 4 časa nedeljno fizičkog. Tako da ja ne vidim ni jedan razlog, sad je to još uvek pilot projekat, ali ja ne vidim jedan razlog da to jednostavno neće doći do te, da kažem, opcije, jer jednostavno to je preka potreba. Lazo, tvoj crveni obiđeš, Lazo, Lazo, Lazo.
naš. Lazo, ne ponovo kroz nebo. Iđi sa strane. Ajde, iđi, dođi, Lazo, Lazo. Iđi crveni. Tako je, trči sad naš. Trči naš. Trice, ovo sad im objašnjavam. Sredina, sredina. Ajmo, iza. Iza, iza, iza. Vraćamo se. Bravo, Inaz. Ajde, bravo. Samo Dina. Dina vas da. Pipneš? Bravo, Dina. To, ajmo, na drugo. Bravo, Dina. Bravo. Sredina, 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 sredina. Tu staneš. Gotovi. Tu staneš, ideš iza. Završili. I mi smo gotovi. Jedan, kako ti? Ti dobre, ti ovde. Tako, tako ću kao zec. Tu. Tu samo. Stop. Izađi. Izađi. Izađi, pazi. Trčiš oko ove i drugi. Ovde trčiš oko ove. Trčiš. Ovde pa ovde. Ajde, brže, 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 brže. Idemo brže. Brže, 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 brže. Stefane, Stefane. Pero, ajmo još jednom na to. I vratiš se u nas. Nina i Nikolina. Idi Stefani na kraju. Sad. Bravo. Ipan. Brzo, brzo, brzo. Evo, sad. Teodora, odvraćaš se. Brzo, brzo. Ajmo, kreni, možeš. Bibni, ide koča. Ajmo da ukrute. Brzo, brzo, brzo. I sad koračiš. Nikolina, da ovde. Ajde, koče. To, ajmo, ajmo. Gotovo, dobro ću će požuri. Brzo, brzo, vraćaj se, završaj se. Ajde, ajde. Ajde, ajde. Ajde, ajde. Ja sam Lidija Simeunović, direktorka predškolske ustanove Slava Kovića u Bogatiću i ove kao i prethodnih nekoliko godina u okviru Dečije nedelje jedna od planiranih aktivnosti su sportske igre i aktivnosti dece. Ove godine za ovaj dan mi smo konsultovali profesora fizičkog vaspitanja iz Mačvanske srednje škole u okviru saradnje sa srednjom školom Svetislava Kovića, koji je kao što možete videti priredio deci određene igre i aktivnosti koje su za decu pre svega zabavne i uče ih različitim oblicima kretanja. U prethodnih nekoliko godina primetili smo u saradnji sa Domom zdravlja trend povećavanja deformiteta kičme kod dece, što pokazuju nalazi iz godine u godinu sa svakog sistematskog pregleda. Tako da smo, razgovarajući sa decom o njihovoj aktivnostima kod kuće, također i u saradnji sa roditeljima, zaključili da deca jako puno vremena provode ispred kompjutera, sa mobilnim telefonima, igrajući različite igrice, i primetili smo da deca jako puno o tome pričaju i među sobom. Prosto izgubile su se one neke potreba dece za nekim igrama tipa lastišak, klikera, nešto čega smo se mi igrali i provodili kretajući se po nekoliko kilometara u toku dana. U skladu sa svim tim imali smo i seminar u maju mesecu, seminar NTC program koji je držao profesor Ranko Rajović, gde nam je ukazao na potrebu kretanja kod dece i trenutno se naša ustanova nalazi u pilot projektu NTC programa. Samim tim mi smo u obavezi da povećamo broj aktivnosti kojima se utiče na pokretljivost dece, na povećanje te pokretljivosti, tačnije
mi smo našim planom i programom predvideli više aktivnosti dece u prirodi, da deca što više vremena provode igrajući se u pesku, da deca što više vremena provode na polju, u šetnji sa vaspitačima, i ove aktivnosti koje danas možete videti deo su tih naših planiranih aktivnosti za celu ovu godinu. Nadam se da će ovakav trend da se nastavi i narednih godina i da decu vratimo na pravi put, jer je to prvenstveno naša obaveza, ali i cilj kojem težimo i kome treba da teži svaka predškolska ustanova. Je dokazano da deca već od treće godine, a možda i ranije, moraju da nauče sve oblike kretanja i moraju što više da se kreću. To utiče i na razvoj određenih funkcija mozga, razvoj pamćenja, razvoj mišljenja, o čemu ćemo više pričati tokom ove godine, kažem, jer smo u okviru pilot projekta doktora Rajovića i NTC programa. Ajmo Nikolina i Uta. Kako reći peta, levu nogu. Levu. Idemo, tri. Ajde, kreći sad.
šta radite vi ovdje, što vam kažeš malo? Da. Kaži. Evo mi ovdje se takmičimo. Bravo. Je vam zabavno? Da. Kaži nam što sve radite. Pleskačemo, basamo jakete, smo tu, jadimo, a sada jadimo tu. Je li ovo bolje nego da igramo igrice? Bolje je ovo. Objasniti nama šta radite vi ovdje i zašto je to bolje nego da igramo igrice. Zato što nam je zabavno i sviđa nam se. Mi treniramo i radimo vežbice. A zašto je važno da se rade vežbice? Zato što da bi bili snažni i jaki. Češ ti da kažeš? Da. Pa nama je zabavno zato što mi uvek i ispravimo kiču. Vasilije! Dobro. Evo vi se sad prebacujete ovamo. Naša belaza sa društvom.
Lepo nam ovde baš nego da se igramo. A zašto je lepše ovde, kaži nam? Pa zato što je veće nego u vratiću, pa onda da tako više trčimo, a po sobi ne možemo da trčimo i tako. Pa onda, kako se zove, ovde nam je mnogo boje nego da idemo sad i pa onda tako lepše nam je. I ja isto. Ajde, kaži. Pa lepše nam je ovde zato što uvek imamo lepše igare i nešto lepše za igru i tako su bolje igre nego od telefona. Bravo. Ajde ti nam kaži nešto. Nemoj da se sidiš, slobodno kaži. Je lepše ovde ili da se igraju igrice na telefonu i na kompjuteru? Zašto? Pa dajmo, zabavila se. Šta je lepše? Ovde. I treba da se igra napolje da nije vrućina. Dobro, ajde ti nam kaži isto. Šta ti misliš, šta je lepše? Priroda. Priroda, da zato što da se deca igraju na igrali su i da voze bicikla. Zato se to druže i onda se još više drugara predruže i onda bude još bolje. Ne igrajte igrice na telefonu, dođite u prirodu. Lepše je u prirodi nego igrati igrice zato što je lepše da se deca zabavljaju i lepo je u prirodi i ima puno cvijeća da se zalivaju i da se deca zabavljaju. A kako se vi zabavljate? Kako se vi to sve zabavljate? Da se zabavam na igralištu i u prirodi. A šta radite sve? Pa, malo tučimo i tako sve. Nađeš jedno drugara i zagrliš. Jer važi, može, ili drugari, sve. Kamo? To. Čimo može, polako i gledamo. Pa kamo uzeti stolice, sam nađe drugu. Gdje ćete vas dvoje? To je vam. Ja tu se ovo. A je Milija i Jovana, pa gdje ste ovo? Ajmo brzo, nađi druga. Anja! Jeste sad razumeli igru? Pa iz moje grupe ne. No, svi se mi sviđa kako što će ovdje. Pa dobro, malo, ali slatko. Mislim, neki su... A vama je slatko, ali mi je oni sviđa žveni po školci. Priđite i slušajte dobro. Znači, nemojte brzo. Ajde da se raširimo. Raširi se. Sad, sunke. Još se raširimo. Raširimo. Još, ajde, sad, dođi kod mene malo, ovamo! Raširite se još! Raširite se! Ajmo da se pijemo malo! Ne, ajmo još se raširite, ali se daj prirodu! Ajmo, raširimo se! Nisam dao znak pištajkom da se trči, samo sam rekao da se raširimo! Ajmo, raširite se! Vidim da... Bolje je ovde nego na krompiru terima. A zašto je bolje? Zato što kad se družim i kad trčimo. Je li zabavno da se trči? Da. Zašto je zabavno? Ispričaj nam kako se osjećaš. Lepa. I šta sve radite vi ovde? Pa igramo, malo pre smo igrali ovde nešto tako, pa sad radimo neki drugi zadatak, to je zadatak da nađemo sebi drugog druga. Preskakali oni, naravno se cipke šta god da su, skakali na loptama i bacili oni šta god da su raketice. I skakali kod onih plavik i mi smo one tunjeve na onim kao sitkicama, ne znam šta, već smo bitkali. Da li je bilo zabavno? Jeste, bilo je. Je li zabavnije to ili gde si sedela ispred nekog kompjutera ili telefona da igraš igricu? Pa, trčanje i taj bio. Je li to zabavnije? Zašto je to zabavnije? Pa zato što smo ona svi u društvu. A kad sam kod kuće dosta, ono mi je, ne daj Bože.
Bolje da se igraš, a ne da buljiš stalno u telefon. Bolje je da se igraš ili da se zabavnije i zabavljaš, što nije lepo da buljiš stalno u telefon, nego da izađeš napolje da se igraš. Ovo je šestni fudbalski klub Mačva Bogatića. Mačva. Hajmo deco. Hajmo ovde se boje po dve nešto. Dobro. Nije dobro.